U porodičnom gazdinstvu Jovanovića u selu Grkinja kod Gadžinog Hana već tri generacije se uspešno bave uzgojem koka nosilja i voćarstvom. Radi se o kombinovanom poslu u poljoprivredi koji je ova složna i uspešna porodica spojila tako što na jednoj strani uzgajaju oko 4000 koka nosilja, a sa druge strane voćarstvo tako što voćnjake đubre đubrivom koje se stvara na ovoj farmi. Ističu da se tokom više od dve decenije pokazalo kao veoma uspešna kombinacija, pa su tako postepeno širili kako samu farmu koka nosilja, tako i površine pod voćem. Počeli su sa oko 1000 koka nosilja i postepeno uvećavali na sada jato od oko 4000, pa u ovom delu Srbije spadaju među srednje farme ovakvog tipa. Sa druge strane, povećavali su i površine pod raznim voćem, od krušaka preko šljiva i od nedavno višanja, pa sada imaju pod voćem oko 6 hektara. Kažu da na ovaj način kombinovanjem farme koka nosilja i voćarstvom žele da izbegnu da variranje cena ne utiče na njih, jer ako neka grana od ove dve podbaci, to nadoknadi ona druga. Farma je porodični posao, tamo negde 2000. godine smo počeli time da se bavimo. Ja sam završio srednju veterinarsku školu i jednostavno odlučili smo se na farmu. Prvo smo krenuli sa 2000 komada, kasnije proširili na još dve, napravili još jedan objekat za odgoj za piliće, pošto sami radimo po 2000 komada, radimo odgoj godišnje. Pa posao je zahtevan čim se radi sa životinjom. Ona je zahtevna, traži od 00 do 24 sata da neko bude. Mora da ima vodu, mora da ima hranu, mora neko da je obiđe. Nema Nova godina, nema Božić, nema 1. maj, nema ništa. Koliko vama to, ste veterinarski tehničar, je pomoglo u početku i sada da pravilno vršite i selekciju i odgoj? Pa znači dosta imam neko predznanje imam s tim što sam i radio u stanici, napravio sam kontakt sa tim doktorima koji rade tamo, od njih isto dobijam mnoge savete, sarađujem sa Niškim institutom i s njim sam ranije imao saradnju dok sam radio kao tehničar. Ja ih čuvam 18 nedelja. Na meni je da se trudim za te 18 nedelje da odradim to najbolje da bi one izašle kvalitetno. To se prati na nedeljnom nivou, kako oni rastu, kako napreduju, šta se događa. Tako da je najbitnije u startu ti problemi ako se dese da se otklone, da bi kasnije imali dobru koku koja ima dobru nosivost. Što se tiče te zdravstvene i nege i ispravnosti, kako to rešavate? Pa opet se vraćam, znači veterinarska stanica Gadži Han je odgovorna za našu farmu, oni dolaze redovno. Veterinarski institut iz Niša je takođe odgovoran, ja sa njima imam super saradnju, oni dolaze redovno. Radi se vakcinacija, radi se dezinfekcija i to su neke osnovne stvari koje sa njima radi. Generalno koliko otprilike 120 do 140 grama bi trebalo da potroši. E sad to sve zavisi od vremenskih uslova. Je li one kao i mi reaguju na hladnoću, reaguju na toplotu, na vlažnost vazduha. Ali kad je neko optimalno vreme, otprilike oko 130 grama ona pojede. Šta je to potrebno od hrane da bi davala ta jaja stalno i dan u dan? Pa u zavisnosti od starosti, ali tu ide klasika, znači kukuruz, stočno brašno, sojin griz, sojina sačma, suncokret, premiks, kreda, sve su to neke komponente koje utiču na nosivost. I ta kvalitetna ishrana je najbitnija uz, da kažemo, tu neku zdravstvenu ispravnost? Pa jeste. Isto kao i kod čoveka, kad se hrani kvalitetno, on je okej, isto i živina. Kad uzima dobru hranu i sve, i ona se ponaša super. Najmanji problem je da se očuva koka, da se proizvede jaja, ali problem je da se ono kasnije proda. Gde vi prodajete ta jaja? Niš je veliki grad, tako da
da sve to plasiram u marketima, plasiram na piljarama, a imam i tezgu na pijaci. Vi nemate taj problem sa plasmanom? Hvala Bogu za sad ne, ja kažem opet idem na kvalitet, ne idem na kvantitet, tako da... Je li taj kvalitet prepoznat, zbog toga pretpostavljam i imate prođu na tržištu? Pa jeste, jaje koje stigne dolu u marketima je staro jedan dan. Ja to što skupim popodne sa farme, sutra ujutru stižu u market. Tako da su potrošači prepoznali kvalitet i vidim da moja roba ide lepo. Jer u pojedinim marketima stoji moja roba i stoji drugih proizvođača, bez obzira što je moja roba malo skuplja, ona ide možda i bolje u odnosu na te druge proizvođače. Oko 3.500 jaja u proseku je dnevna proizvodnja. S obzirom na nadmorsku visinu i zemljišne uslove u ovom delu Srbije, najbolje uspeva šljiva koja daje obilan i kvalitetan rod. Također, pokazalo se da na ovim terenima odlično može da uspeva i kruška, pa su akcenat bacili na jednu od najpoznatijih sorti krušaka kod nas, na Viljamovku. U međuvremenu posadili su višnje koje tek treba da daju pun rod i da opravdaju očekivanje ulaganja ove porodice, koja predanim radom u poljoprivredi i voćarstvu želi da ostvari uspeh. Mogućnost da voćnjake đubre đubrivom sa farme Koka Nosilja dalo je na kvalitetu i rodnosti, pa su tako spojili ove dve različite grane poljoprivrede u uspešan porodični posao. Pa u suštini imam nekih 6 hektara. Što se kaže, mi smo ovde svaštari, jer generalno ni jedna godina nije ista. Neke godine cena šljive bude bolje, neke godine višnje, neke kruške. Ja sve to imam u svojim zasadima. Najviše imam šljivu, jer generalno na ovoj nadmorskoj visini ona se najbolje pokazala i gde god se posadi, rađa obilno i dobro ako se posveti ovaj pažnje malo. Najviše imam Stanley. Pored njega imam čačansku ranu, čačansku rodnu, čačansku lepoticu. To su neke konzumne šljive, ali one se kod nas generalno malo teže prodaju, jer ne postoji otkup za nju. Imam višnju. Višnju imam nekih 600 komada, to je ovaj zasad ovde. To sam skoro počeo da radim, da dopunim svoj ovaj sortiman. Imam krušku Viljamovku, ona je 10 godina stara. U njoj imamo prašivače, boskovu bočicu, imam karmen isto. Sadio sam i krasanku sam sadio, to je neka naša starija sorta. Ona je kasna, pa sam gledao da povežem sve, da imam od karmena preko Viljamovke, boskove bočice i posle krasanka na kraju za tržište. Vi ste povezali farmu kokošaka koju imate sa voćarstvom. Na koji način? Pa, farmu isto radim nekih 20 godina, bavimo se živinarstvom. I onda imao sam dedovinu gde smo imali neke male štivake. Jednog momenta to đubre je postalo višak, a otac je nekih 40 godina u voćarstvu. I onda ajde, uzemo još jednu njivu, još jednu i došli smo do nekih 6-7 hektara, a ujedno to đubrivo koristimo. Evo vidite da kod mene trenutno nije ni obrađeno, jer ja ostavim namerno da precveta, pojavi se rutava buba, ona pravi problem. Sva ta rutava buba siđe dole na maslačak, siđe na drugi cvet i onda automatski manje jede gore cvet. Drugo, pčele dolaze na to i onda i one automatski kad dođu dole, one i gore opraše. A vidite kokošinje đubre šta radi, koliko tera travu. To đubrivo koje vi koristite se pokazalo kao odlično za voćnjake? Pa jeste, ali normalna stvar, ja uz to đubre koristim i veštačku. Imam jednu ženu koja je agronom, dolazi tu, savjetujem se s njom. Ona prati trendove, ja pored nje, tako da gledamo, da usavršavamo malo to, da dignemo na neki viši nivo.
koliko vidimo, bar prema početku, ovo bi trebalo da bude dobra godina za voće? Početak uvek bude dobar. Odradimo mi sve, ali kad dođe kraj, onda se stvara malo problem. Koliko se to dobro pokazalo, taj spoj koji ste vi sa farmom i sa voćarstvom napravili, je li to jedno drugo može da nadopuni? Pa u suštini nije loše, dešava se, ne iđe loša godina u živinarstvu, ovde se desi da dopunim sa voćkama, kad je ovde loše, dopunim i živinarstva, ali nikako da se pogodi da bude dobro i tamo i ovamo. A kad se pogodi ta godina da bude dobra i za voćarstvo i za živinarstvo, onda može da se ostvari solidni prihodi? Pa, nadamo se da će da se pogodi, još se nije pogodila takva godina, da bude dobro i tamo i ovamo. Vi osim višnje, šljive imate i viljemovku, od nje se peče rakija? Pa da, pečemo rakiju za svoje potrebe. Tako da, za sad je to na tom nivou. Imamo u planu možda neku destileriju da odradimo, ali o tom potom. Sa destilerijom i sa preradom bi to bio pun pogodak? To bi bio ceo krug, ali dok se napravi krug treba mnogo, mnogo vremena da prođe. Sad mi se najstariji sin ide za prehrambenog tehničara, završava školu. Tako da idemo u tom smeru da se školuje, da dođe na to, da nastavimo. Na porodičnoj farmi Koka Nosilja Jovanovića primenjene su sve potrebne mere da bi ovaj posao mogli uspešno da rade i imaju potrebne količine jaja koje mogu da isporuče tržištu. Naš domaćin je po struci veterinarski tehničar, pa je mogao da stečeno znanje primeni u praksi i izbegne sve zamke uzgoju ovakvih pernatih životinja koje mogu da budu izuzetno osetljive na mnoge bolesti. Takođe, u saradnji sa nadležnom veterinarskom stanicom sprovode sve preventivne mere, ali i veoma vode računa o pravilnoj i kvalitetnoj ishrani. To im je omogućilo da tržištu mogu da ponude kvalitetna jaja, pa ne čudi što nemaju problema sa njihovim plasmanom u okolne gradove, posebno u Nišu koji je najveći i najbliži grad. Ovde se vrši klasiranje jaja, jer jaje u suštini se odvajaju po težini, po gramaži. Ranije smo imali, do početka ove godine smo imali neke druge klase, sad opet se vraćam na Evropsku uniju, trudimo se da se usaglasimo sa njihovim zakonima i onda su sad neke nove klase. Ranije je bilo, na primer, B, A, S i SS i tu je gramaža išla razlika 5 grama. A sad imamo klasu opet S, ali to više nije ta gramaža kao naše što je bilo, znači to je neka najmanja gramaža. To je mašina, klasirka, ona je naštelovana, ima te giće i u zavisnosti od težine jaje pada dole. A imamo i štampače listo po njihovim zakonima, jaje mora da se obeleži, svako jaje treba da ima svoj broj. Znači, to je broj farme, da bi krajnji korisnik znao sa koje farme dolazi. Bitno je i za kupca, i za inspektore, i za sve. Da bi se znao taj trag jaja, da se znao odakle potiče, kako je došlo u toj radnji i tako. To klasiranje određuje i cenu jaja, ili tako? Pa, normalna stvar, u zavisnosti od veličine jaja, što je jaje manje, ono je jeftinije, što je krupnije, ono je skuplje. I kako se kreću te cene? Pa, trenutno, na primjer, neke pijačne cene su od 8 do 13 dinara. Po gramaži znaju, s tim što i pored svakog jajeta treba da stoji deklaracija. Deklaracija, ona pokazuje koja je gramaža i sa koje farme, kad je proizvedeno, koliki je rok upotrebe.
I u ovom poslu je to porodični deo, vidimo I supruga je tu. Pa, uključuje se svako da pomogne, ko je kad slobodan, on je tu da pomogne. Dakle, pored supruge tu su I deca, jel da I oni rade taj posao tako? Mi s njima aktiviramo ih ponekad, kad bude gusto, kad imamo neke druge obaveze, ali tu su. Njihovo je glavno pakiranje, po 10 komada da spakuju, to je njihov posao. Koliko je danas taj broj jaja? Pa još uvek nismo brojali, ali oko 3300-400 bi trebalo da bude. U zavisnosti od starosti koka, od broja koka, jer što su one mlađe, to su produktivnije, bolje nosivost. Kako su starije, one smanjuju nosivost. Potrebno su I određena I pakovanja, jel da se to pravilno zapakuje? Pa da, zbog transporta, da se ona ne bi lomila, da ne bi padala. Mi ih ovde pakujemo po 30 komada, pa ih posle prepakujemo po 10, tako nam je lakše. Jer nezgodno je odmah da se pakuje po 10, to mora da se pomera, da se mrda. Ovde odradimo to, spakujemo kutije I ide dalje. Za koliko se završi? Kažemo ovaj posao pakovanja. Nekih 2 sata je potrebno da se isklasira ta količina jaja. Kako su širili farmu koka nosilja, Jovanovići su postepeno povećavali I površine pod voćem. Iz godine u godinu su širili asortiman voća u svojim voćnacima, od ranije šljive preko krušaka do sada višnje, od koje očekuju da kao I od prethodne 2 sorte voća ostvare solidne prihode. Naš sagovornik naglašava da je bilo godina kada su njihovi voćnici, zahvaljujući stručnom I predanom radu u saradnji sa stručnjacima, imali rekordne prinose. Kolika je prednost to što imate različite ove voćne kulture koje stižu u različito vreme? Koliki su to prinosi godišnji koje vi imate? Pa zna to da bude nekad I finansijski dobro. Jer kapne para svakog meseca pomalo. Prvo stiže višnja. Da ne bude samo da je kudimo, bilo je I godina kad je taj novac dobro došao. Posle nje, otprilike, skoro u isto vreme stigne šljiva, Stanley I kruška Viljamovka, s tim što krušku ne berem sve odjednom, ona se bere postepeno, biram samo lepe, velike, krupne plodove, to stavljam u neku mini hladnjaču koju imam, to se čuva, pa kasnije ide odatle. A šljivu berem, imam tu nekoliko žena iz sela koje dođe, ali ipak su to veliki zasadi, ne možemo sve da stignemo sami da odradimo. A prinosi zavise od godine do godine. Neki rekordni prinosi su mi bili jednom starom šljivaru na nekih 15-16 godina, ima 400 stabla na 35 ari je zasađen, preko 22-3 tone smo nabrali, to je bio neki vrhunac naše proizvodnje. Jer meni su gusti zasadi 4x2 I onda rezidbom gledamo da je oborimo, da je ne dozvolimo da buja mnogo. Iako u slučaju imamo potrebu za konzum da neko hoće da kupi, da može lakše da se obere I da bude lepše. Koliko je to prednost, to što vi u okviru porodice imate radnu snagu I ne morate puno da angažujete radnu snagu koju biste platili? Pa mnogo je bitno porodice, mnogo bitna podrška. Jer ipak mnogo se lakše odradi kad se mi sve dogovorimo I drugo, ovde kod nas vidite sela se polako ali sigurno gasi I problem, radna snaga je veliki problem. Ova hladnjača koju ste napravili, koliko je kapaciteta? Pa kapaciteta je nekih 15 tona otprilike, to je, videli ste zasad gore Viljamovke, to je nešto otprilike šta ja planiram
da naberem, da stavim tu, da skladištim, da ne bi morao da je dajem onog momenta kada ona nema cenu. Jer kod nje je problem što ona počne vrlo brzo i ujednačeno da sazreva i kad krene da sazreva, ako ne mogu odmah da je prodam kvalitetno, mora da ide sve u rakiju. Videli smo da je ovo neki vid pomoći za nas. Prve dve, tri godine pokazalo se dobro, zadnje dve, tri godine nije baš kako planiramo da bude, ali nadamo se boljem. Ova hladnjača je vama potrebna zbog toga što vi možete da sačuvate tu viljemovku i da onda je prodate, da kažemo, po nekoj solidnoj ceni. Da je prodamo po maloj boljoj ceni i problem je 10-15 tona viljemovke ne može, ovde kod nas ne može da se proda odjednom. Znači, prosto je nemoguće da se proda ta količina kruške. Vama je ovo dugoročno značajna investicija? Pa jeste, jer automatski opet se vraćam na to, kad ja tu količinu kruške ne mogu da prodam, moram da je dam za rakiju pošto poto, to nije to. A od viljemovke, da kažemo, kad je dobar rod, može se ostvari solidna zarada? Pa zavisi od godine do godine. Prošle godine nije bila baš idealna godina, zakačujem malo ovaj grad i automatski taj plod koji je stigao nije bio to kvaliteta, nije bila prva klasa, tako da je veći deo roda otišao u rakiju. A kad je dobar rod, kolika je ta neka solidna cena viljemovke da biste bi ostvarili dobru zaradu? Pa nekih 70-80 dinara je neka cena kojom bi možda ja bio zadovoljan. Hladnjača doprinosi upravo tome da je vi sačuvate i prodate po toj solidnoj ceni. To je neka moja zamisao, s tim što vidiste, vozim jaja, imam neke markete gde već vozim piljare, to su ljudi sa kojima radim dugo godina i onda mi izađu u susret da prodaju neku količinu kruške. I to je onda povezan posao, farma, voćarstvo? Pa gledamo da napravimo jednu celinu. I to je porodični posao, je li porodica složna? Jeste, zadnjih 20 godina radimo taj posao. Baba i deda prvo, posle Kević, ali sad ja i supruga, imam tri sina, oni kreću da pomažu i oni. Ne rade neke teške poslove, ali mi pomognu oko pakiranja, pošto ja za markete pakujem po 10 jaja u one kutice kartonske, oni to spakuju po 10 komada za lepe nalepnicu. Tako da mi je ta pomoć dobrodošla. I vi sebe možete da smatrate uspešnim u ovom poslu? Tu su drugi da kažu, ja poprilično sam zadovoljan. Na porodičnom gazdinstvu Jovanovića planiraju da unaprede voćarstvo otvaranjem destilerije u kojoj bi voće preradili u rakije i da na taj način ostvare veću dobit. Istovremeno žele da zadrže sadašnji kvalitet jaja koje proizvode na farmi koka nosilja primjenom novih, modernih metoda uzgoja ovih pernatih životinja. Smatraju da su odabrali pravi način da ove dve grane poljoprivrede spoje u uspešan posao, zahvaljujući pre svega porodičnoj slozi, velikom i predanom radu koji su ostvarili uspeh kombinujući živinarstvo sa voćarstvom.